meni je uvek veći interes da lokalna samouprava dobije da gazduje s tim nego da to damo na tender i da kupuju neki biznismeni. Znači, meni nije ideja bila da to rasprodajem, ponavljam, iako su neki očekivali da, eto, čim dođe neko od nas, mi ćemo krenemo u rasprodaju, neću to davati do posljednjeg momenta, ne budem znao na koji način će biti korisno.